Ove godine u uslovima još uvek prisutne epidemije koronavirusa sve je drugačije. Sam polazak u školu ovog 1. septembra biće obeležen pojačanim epidemiološkim merama i sasvim drugačijim planom rada. U osnovnoj školi Knez Lazar tokom leta zaposleni su pripremili sistem rada. Od 34 odeljenja napravljeno je 64, kaže Svetlana Novičić, zamenik direktora u ovoj obrazovnoj ustanovi. Naša škola je prema uputstvima i preporukama Ministarstva prosvete ove godine, s obzirom na vanredne okolnosti u kojima počinjemo sa radom ovu novu školsku 2020-2021, krenula sa organizacijom još tokom letnjeg raspusta. Naravno, tu je moralo da bude nekih pomeranja, nekih premeštanja i s obzirom da su naši učenici i roditelji navikli da radimo uvek u prvoj smeni, nažalost, zbog striktnih instrukcija Ministarstva prosvete, ove školske godine je taj model rada malo drugačiji. Mi ove školske godine imamo upisano 118 prvaka i u toku su roditeljski sastanci sa roditeljima učenicima prvog razreda. Od 12 časova bit će roditeljski sastanci učenika i roditelja sa odeljenskim starešinama petog razreda. Tako da će na tim roditeljskim sastancima učenici koji se prvi put susreću sa školom, odnosno prvi put ulaze u novi obrazovni ciklus, kao što su petaci, dobit će osnovne informacije o načinu rada, o rasporedu časova, o predmetnim nastavnicima, učiteljima u redovnom nastavi u produženom boravku. Dobit će osnovne informacije o prevozu, koji je zaista ovako jedan od važnih faktora za naše učenike. I naravno, dobit će osnovne informacije o higijenskim uslovima i preventivnim merama da bi naša škola bila sigurno i bezbedno okruženje za sve u njoj. Učenici su podeljeni u grupe A i B. Prva grupa A1 počinje u 7:30, a završava u 9:20, dok časovi A2 grupe počinju u 10:30 i traju do 12:30. Stariji razredi 7. i 8. grupa B1 počinje u 12 časova, B2 u 14:15. Grupe se smenjuju na nedeljnom nivou, a učenici koji putuju raspoređeni su iste grupe. Pošto učionici ne može da boravi više od 15 učenika, učenici su podeljeni u grupe. Što se tiče učenika prvog ciklusa od 1. do 4. razreda, podeljeni su u grupu A i grupu B. Prvi razred grupa A počinje sa radom u 7:30, kao i sve naravno grupe koje su A od 1. do 4. razreda. Znači od 7:30 do 9:55 traje nastava prvi, drugi, treći i četvrti čas za prvi razred. Grupa B počinje sa redovnom nastavom 10:30 do 12:20 i imaju prvi, drugi i treći čas. Časovi su 30 minuta, između času vrši se dezinfekcija učionica i naravno učenici koji su se opredelili za produženi boravak borave u školi od 7:30 do 4 popodne. Drugi razred, grupa A, takođe kreće u 7:30 do 9:55, prvi, drugi, treći, četvrti čas imaju. Grupa B od 10:30 do 12:20, prvi, drugi, treći čas. Treći razred, grupa A od 7:30 do 9:55, prvi, drugi, treći, četvrti čas. Grupa B od 10:30 do 12:20, prvi, drugi, treći čas. I četvrti razred, grupa A od 7:30 do 9:55, isto prvi, drugi, treći, četvrti čas. Grupa B od 10:30 do 12:20, prvi, drugi, treći čas. Učenici koji nemaju te nedelje časove koje im pripadaju po rasporedu prate online nastavu i grupe se smenjuju na nedeljnom nivou, da napomenem. Dakle, jedne grupe, grupa A je prva, druge nedelje je druga grupa i znači one časove koje nemaju te nedelje prate online. Što se tiče učenika koji su u drugom ciklusu obrazovanja od 5. do 8. razreda, oni su podeljeni na dve smene. 5. i 6. razred su u prvoj smeni. Grupa A počinje takođe u 7:30, završava u 9:20 i prati prvi, drugi i treći čas po rasporedu. Grupa A počinje u 9:45 i završava u 11:35 i prati 4., 5. i 6. čas po rasporedu. A u drugoj smeni su učenici 7. i 8. razreda, grupa B1 počinje u 12 časova, završava u 13:50, prati prvi, drugi i treći čas po rasporedu, a grupa B2 počinje u 14 časova
časova i 15 minuta i završava u 16.05, prati 4., 5. i 6. čas po rasporedu, dakle grupe se smenju na nedeljnom nivou, sve razredne starešine i učitelji su se zaista trudili da smeste sve učenike putnike u jednu grupu da bi što lakše mogli da postignu i dolazak u školu i vraćanje kući. Roditelji su imali priliku da tokom leta donesu odluku da li će deca pohađati nastavu redovno ili online, ali je samo mali broj onih koji su doneli odluku da njihova deca školu prate od kuće, kaže Novičić. Mi smo tokom avgusta meseca obavili anketu među našim roditeljima i učenicima, gde su se roditelji izjasnili da li žele da njihova deca pohađaju redovnu nastavu u školi ili online. Jako mali broj učenika se opredelio za online nastavu, najveći deo učenika će dolaziti u školu, što samo pokazuje da su deca zaista željna i škole, i znanja, i druženja, i shodno tome ćemo se zaista truditi da ispoštujemo sve moguće bezbedonosne mere, a da pritom deca zaista postignu i steknu ono što možda nisu savladali tokom karantina u proleće. Na ulasku u školu deci će biti merena temperatura, moraće da prođu dezobarijeru i dezinfekciju ruku, a potom će do samog ulaska u učionicu morati da nose maske. Ja ću prvo reći samo što se tiče roditelja. Apelujem na roditelje da razumeju da nam je prosto mera takva da roditelji mogu svoju decu da dovedu do vrata škole, posle toga ne mogu da uđu u školu. Na vratima se vrši merenje temperature bezkontaktnim toplomerom. Naravno, što se tiče preuzimanja, to su učiteljice, to su dežurni nastavnici. Što se tiče učenika i što se tiče nošenja maski, još jednom da napomenem da su učenici obavezni da nose maske kada se kreću kroz školu, a kada borave u samoj učionici, s obzirom da ih je najviše 15 u učionici, da su bezbedno raspoređeni, ne moraju da nose maske u samoj učionici. Škola je uz pomoć Ministarstva prosvete nabavila vizire za sve učenike koji imaju zdravstvene probleme i ti viziri će biti distribuirani tokom nedelje prema već utvrđenom rasporedu. Učenici i viših i nižih razreda biće odvojeni i neće imati potrebu da izlaze van svojih učionica. Što se tiče viših razreda, učenici će biti smešteni u učionicama, neće se šetati po školi. Mi imamo tu prednost da su nama učenici prvog i drugog ciklusa fizički odvojeni. Tako da smo zaista gledali da na minimum svedemo mogućnost velikog broja kontakta među decom. Dakle, učenici i viših i nižih razreda su u svojim učionicama, nema potrebe da se kreću u pohodniku, osim naravno zbog određenih potreba ili želje da dobiju neke neophodne informacije, ali, kažem, gledamo da i u tom smislu bude što sigurnije za učenike. U hodnicima će postojati dezinfekciona sredstva, u svakoj učionici tečni sapun i tečno za suvo pranje ruku, tako da i tu gledamo da obezbedimo što je sigurnije moguće boravak deci u školi. Ove godine osnovnu školu Knez Lazar pohađa oko 900 učenika. Roditelji tokom ove školske godine decu dovode samo do objekta i ne smeju ulaziti u škole. Za svu decu čiji roditelji rade, obezbeđen je i boravak.